Šta bi se desilo kada biste upali u crnu rupu? Ova misteriozna nebeska tela gutaju sve što im se nađe na putu, čak i svetlost. Danas ćemo istražiti tajne crnih rupa i pokušati da objasnimo šta se dešava sa materijom koja u njih upadne. Crne rupe su rezultat kolapsa masivnih zvezda, a njihova gravitacija je toliko jaka da ništa, pa ni svetlost, ne može da im pobegne. Gravitacioni uticaj crnih rupa seže daleko izvan njenog horizonta događaja, granice iz koje nema povratka. Ali šta se dešava sa objektima koji pređu tu granicu? Neki naučnici veruju da materija unutar crne rupe doživljava beskrajno sabijanje, dok drugi spekulišu da bi crne rupe mogle biti mostovi ka paralelnim univerzumima ili čak prolazi kroz prostor i vreme. Zamislite da putujete kroz kosmos i naletite na crnu rupu. Šta mislite da bi se desilo? Prema Einsteinovoj teoriji relativiteta, ukoliko je crna rupa malog obima, kako se približavate horizontu događaja usled velike gravitacije, vreme bi počelo da usporava, a vi biste bili rastegnuti u fenomenu poznatom kao špagetifikacija. Nasuprot tome, ukoliko je crna rupa ogromna, neki teoretičari sugerišu da bi mogla funkcionisati kao crvotočina. To bi značilo da biste, umesto da budete rastegnuti, zapravo mogli završiti u nekom drugom delu svemira, bez opasnosti od špagetifikacije. Ukoliko biste se našli u takvoj situaciji, prelazak horizonta događaja crne rupe mogao bi biti početak jednog od najneobičnijih putovanja u vašem životu. Međutim, ovo je samo teorija i još uvek nema konkretne potvrde da bi se ovakvi procesi zaista mogli desiti. Ono što je sigurno jeste da bi jednom kada pređete horizont događaja, bilo kakva komunikacija sa spoljnim svetom bila nemoguća i vaša sudbina bi bila zapečaćena unutar crne rupe. I pre toga, ukoliko već niste, lajkajte video i zapratite kanal Tajna svemira.